Letnja sezona na gradskom bazenu je počela, a u sportskom centru se trude da i ove godine omoguće raznovrsne prateće sadržaje. Košarka i odbojka na pesku, a za najmlađe aktivnosti na Nivea igralištu, samo su neke od ponuđenih mogućnosti za zabavu, ističe direktor Marko Vilimonović. Pored ovde gradskog bazena tu je tereni za košarku koji su otvoreni, koji su dostupni, to je Nivea dečje igralište, trambolina za decu je tu, ima ovaj sadržaj na bazenu, ležaljke, suncobran i to sve što treba. A mi naravno trudimo se iz dana u dan da poboljšamo uslove gradskog bazena, iako opet kažem bilo je malo vremena u pripremi, ali sportski centar svakodnevno radi na poboljšanju uslova na gradskom bazenu. Ono na što su Brusijani godinama unazad navikli jesu brojne sportske aktivnosti, takmičenja i turniri u okviru programa obeležavanja Dana Preobraženja, kaže Vilimonović i dodaje da ljubitelje sporta od ove godine kao novina očekuje i turnir u malom fudbalu za sve mesne zajednice. I na kraju napomenuo bih da nam se bliže se dani Brusa, 19. avgusta. Sportski centar uveliko radi na pripremanju tih događaja i manifestacija. Pored standardnih događaja koji će biti ovde, odbojke na pesku, plivanja, turniru u basketu 3x3, sportski centar će imati neke novine. Otkriću da prvi put spremamo turnir u malom fudbalu mesnih zajednica, recimo sa teritorije opštine Brus, i nadam se da već počinjemo polako da kontaktiramo mesne zajednice, nadam se da će to uspeti i eto, to je neka novina ispred sportskog centra i mislim da će to biti lepo za sva sela okolna, da se skupimo u Brusu i da se družimo malo pre svega. U skladu sa pravilima o bezbednosti kupača, na gradskom bazenu angažovani su spasioci Crvenog krsta Brus. Predrag Stevanović ispred ove organizacije ističe da kupači uglavnom poštuju propisana pravila. Što se tiče spasilaca na gradskom bazenu, takođe i u banjskom bazenu, organizovani smo u dve grupe ovde, po četvorica, sve funkcioniše u najboljem redu, inače kupači nas vrlo dobro slušaju, inače sve su to licencirani spasioci. Spasioci su tu da pripremi kupače i da ih upozore na sve moguće opasnosti u bazenu. Apelovao bih na roditelje da ne upućuju svoju decu koji nemaju 12 godina. Pre svega deluju preventivno na naše kupače, što mi je izuzetno drago. Svest ljudi je posle koroni, posle svega malo, da kažem, poljuljana i onda trebaju nam spasioci pre svega da deluju preventivno, da kažu šta sme, šta ne sme i građani se za sad pridržavaju tih pravila i toga sve. Jedan od najstarijih olimpijskih bazena u Srbiji, Bruski bazen, je i danas u redu najlepših i najuređenijih. Zato na njemu, osim domaćih kupača, rado uživaju i turisti koji su u poseti Brusu, Brzeću ili Kopaoniku. Pa bazen u Brusu dosta doprinosi turizmu, mogu vam reći, jer je jedna velika atrakcija. Izuzetno je čist, uredan, stvarno jedna divota. Među planinama stvarno je super i dolazimo kad god možemo. Znači mnogo, ipak je ovo mali grad i ima dosta ljudi koji vole, a blizu nam je i banja i svašta je lepo ovde. Ja koliko znam, ovo je prvi olimpijski bazen u Srbiji, jer moji roditelji su odavde, ja živim u Beogradu, moja sestra je ovde, živi u Brusu i često dolazimo. Bazen, mislim da ga nema ni u Beogradu. Iskreno, baš je lepo. Kad sam ja bila dete, na ovom bazenu su bile skakaonice i mi smo tu voleli da skačemo sad. Možda bi to bila jedna fina novina, eto. Pa možda bilo bi lepo kad bi se otvorio i ovaj kafić ovde. Da podsjetimo, radno vreme gradskog bazena je od 10 do 19, a bazen u Bruskoj banji radi od 8 do 20 časova.